Sole nije imao to. Ja jesam sujetan. Pošteno, nekada sa razlogom, nekada bez razloga. Nekad sam i ljubomoran glumce, nekada nisam. To je u stvari u svim glumcima. Sole nije izuzetak. On je imao tu crtu u karakteru, on je želeo da pomogne mladima koji su se obraćali njemu za pomoć. Ja sam od njega naučio prvo kako se pravi mastiks. Nisam znao, naučio sam kako se šminka, kako se lepe brkovi, kako... To sam u akcenti. Naučio me kako se piše u uzlaznike, u silaznike, kako se izgovaraju. Mnogo toga sam ja od njega naučio. Ja i moji kolege kasnije, naravno što mladih kolega.